Idemo na temu dana. Burno na početku javne rasprave o nacrtu predloga zakona o policiji. Stručna javnost, nevladin sektor upozoravaju da se neke odredbe kose sa Ustavom, da su moguće brojne zloupotrebe koje će ograničiti ljudska i politička prava. Predlagači iz vlade, međutim, kažu da će nova zakonska rešenja podići bezbednost građana na viši nivo, pospešiti borbu protiv kriminala i doprineti profesionalizaciji policije. Šta je pokazala analiza nacrta zakona, kakve odgovore daju predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, o tome razgovaram sa Jelenom Pejić-Nikić iz Beogradskog centra za bezbednostnu politiku i Vladicom Ilić iz Beogradskog centra za ljudska prava. Dobar dan, dobrodošli. Javna rasprava je počela, evo, to smo ustanovili u razgovoru pre početka, 8. decembra. Tada su u pisanoj formi mogle da se dostavljaju primedbe. Mi smo imali jednu zanimljivu konferenciju gde je MUP izašao juče, jel tako, pred novinare, da odgovori na sva pitanja, na sve stvari koje su sporne. Danas ste se vi sastali, predstavnici nevladinog sektora, i sad, Vladice, recite mi vi na početku, od početka, od 8. decembra, je li stiglo neko razjašnjenje onoga što je sporno u ovom nacrtu zakona? Mi smo 8. decembra imali nekoliko prilika da, gostujući u emisijama na televizijama, razmenimo nekakvu argumentaciju sa predstavnicima MUP-a. Nismo izvan toga imali, koliko je meni poznato, prilika da se njima razgovaramo. Imaćemo ih od sutra. Sutra je prvi okrugli sto u Novom Sadu, pa u petak u Nišu, pa sledećeg utorka u Beogradu. I to su ovi planirani do kraja godine. A u tim razgovorima, jednom sam ja učestvovao u jednoj TV emisiji, predsednik jedan MUP-a je prosto neke zamerke na koje sam ukazao prihvatio. I ja se nadam da to neće biti sve. Dakle, da ima dosta mesta da nacrte treba popraviti. I ukoliko ministarstvo spremno da zaista radi na ispravljanju ovog nacrta, na ozbiljnom prelaženju normi i ozbiljnom popravljanju ovog nacrta, mi to pozdravljamo i mi smo spremni da u tome učestvujemo. Ali to treba da bude transparentan proces gde ćemo svi imati učešće, i nevladin sektor, i akademska zajednica, pravosudne profesije. Dakle, ove norme se ne odnose ni samo na nisu samo norme u kojima treba uključiti civilni sektor. Prosto mi pozivamo i ovim putem i akademsku zajednicu, profesore prava, ljude koji se bave krivičnim pravom, advokate, da aktivno sa nama prosto učestvujemo u ovoj javnoj raspravi. Do sada se niko od tog dela struke nije oglasio. Ja nisam video javno, ali video sam da je advokatska komora, mislim, Beograda reagovala na neka rješenja iz nacrta, ali mislim da treba aktivno svi da učestvujemo u ovome kako bismo dobili što bolji nacrt. Prosto ni mi ne znamo sve. Ako mogu da dodam da, mislim, trenutno su na javnoj raspravi i pet pravosudnih zakona kojima se isto stručna zajednica bavi. Tako da imamo dosta posla i dobro je da smo izdejstvovali da je na kraju pomjeren rok za kraj javne rasprave na 22. januar. A to je dovoljno vremena da se ispravi sve što mislite da nije baš najbolje moguće? Pa mi smo tražili do kraja januara, jer sad idu praznici i nekako i pred kraje godine svi imamo razne neke druge rokove koje moramo da ispunimo, ali daćemo sve od sebe i vidjet ćemo da li će nam izaći u susret ako se u međuvremenu shvati da je neophodno da se i dalje produži. Mislim, možda će se i to desiti. Danas su predstavnici nevladinog sektora, vi ste učestvovali, imali razgovore na temu ovog novog zakona o, kako se zove, unutrašnjim poslovima, je li tako? I do kakvog ste zaključka došli? Šta tu sve ne valja, da kažem? Čime se krše ljudska prava? Možemo da kažemo da smo mi sa priličnom dozom sumnje pristupili ovom novom nacrtu, imajući u vidu koliko je skandalozan bio prethodni nacrt koji je izašao u avgustu prošle godine i koji je zbog toga, nakon naše burne reakcije, i povučen. I mislim da smo svi krenuli od toga da tražimo u novom nacrtu kako su popravili one stvari koje su bile najspornije prethodno i da smo još u fazi daljeg čitanja, analiziranja zakona koji ima 120 strana. A da ne kažem da postoji drugi zakon. Sad, šta je ono što je najviše sporno? Mislim, možemo da uočimo neka tri ključna trenda, ja bih rekla, sa ovim zakonom, a možda i zakonom o evidencijama i drugim zakonima. Ne mogu da tvrdi da sam sve pročitala. Ali ono što najviše bode oči, je li tako? I o čemu se priča u javnosti? Tako je, dakle, prvo postoje opasnosti po stečena ljudska prava, ljudska prava koja su garantovana Ustavom. Govorili smo
o tome kako se povećava, zapravo povećavaju se ovlašćenja policije u odnosu na građane, povećava se nadzor nad stanovništvom i postoji neka konkretna ljudska prava koja su o kojima ćemo vjerojatno dalje govoriti, kao naročito ona koje se tiču privatnosti, uključujući tu zaštitu podataka ličnosti i nepovredivost stana, također i sloboda okupljanja koja se na neki način politizuje. Također, govorimo, jedan drugi trend koji uočavamo ovdje jeste dalja politizacija rada policije, umjesto da idemo u suprotnom smjeru, što je jedan od zahtjeva svim koji mi imamo kao građani, a koji ima i Evropska unija u procesu proširenja. I najzad, paralelno sa svim ovim, dakle, nama se ograničava naša kontrola, kontrola javnosti nad radom policije. A nekako se u dosadašnjem iskustvu u brojnim spornim slučajevima pokazalo da zapravo jedino javni nadzor proizvodi neke posljedice, odnosno javni nadzor taj koji primora institucije da rade svoj posao. Javni, Vladice, pričamo o povredi ljudskih prava koje su ustanovljene, tu je poduži spisak. Imamo i nešto što se kosi sa Ustavom, je li tako? Jeste, imamo dosta građanskih i političkih prava koja su ugrožena i koja mogu biti kršena ukoliko se nacrt u ovom obliku, dakle kakav je sada, kakav je objavljen 8. decembra, donese kao zakon. Dakle, pre svega sloboda okupljanja, pominjali smo već, dato je ovlašćenje vladi da vlada ograničava kretanje na javnim mestima radi zaštite javnog reda i mira. Nama se čini da je to apsolutno bespotrebno dato u ruke vladi, dakle da je to nešto čime policija treba da se bavi i direktor policije, a ne vlada. Pogotovo što je i sloboda okupljanja političko pravo građana i vrlo bi bilo zgodno da vlada ima takav jedan instrument da prosto proteste koji mogu biti usmereni protiv nekih njihovih odluka, aktivnosti, politike, prosto na taj način guši. Budu proglašeni, ili tako, da su opasnosti? Bude proceni vlada da je, recimo, postoji opasnost da se naruši javni red i mir. Mm-hmm. I to proceni vlada i nema okupljenja. Dakle, vrlo jedno sporno ovlašćenje koje sada postoji u rukama i doduše ministra, ali sad se to još dodatno problematizuje, to je što se daje u ruke vladi, bez ikakvog posebnog obrazloženja. A imamo i novo ovlašćenje ministra policije, je li tako? Imamo, jeste. Mogu i o tome. Dakle, mi imamo ministra koji će imati sad ovlašćenje o kojem se dosta govori, to je da nekog pošalje u penziju prije nego što stekne opšte uslove za odlazak u penziju i pored, dakle, i mimo ličnog zahteva. Iz MUP-a su naveli da je to važno zbog usklađivanja sa zakonom o penzijskom i invalidskom osiguranju. Međutim, ono što jeste isto važno da MUP nije bilo kakva profesija, to nisu ljudi koji rade poslove koji su uporedivi sa svim poslovima državne uprave, to su praktično čuvari poretka, mislimo na policajce koji poštuju ljudska prava i na one koji se strogo pridržavaju zakona, i koje je isto vrlo zgodno poslati u penziju ako u nekom momentu počnu da talasaju. Prosto u odnosu na policiju bi trebale da postoje nekakve zaštite u odnosu na profesionalnost rada policije i posebno u odnosu na direktora policije, kakve recimo postoje u odnosu na neke pravosudne profesije. Dakle, ne treba dozvoliti da tek tako neko bude lako, da se neko može tako lako isključiti iz službe na osnovu odluke ministra. Ako on nije podneo zahtjev, ja ne vidim suštinski zašto bi ministar imao na to pravo. Drugo, mi imamo recimo dosta slabog direktora policije u ovom nacrtu i to je i stanje u sadašnjem zakonodavstvu, gde direktora policije i po nacrtu će moći da razreši vlada na obrazložen predlog ministra. Dakle, čak zakon ne navodi koji su to razlozi za razrešenje, nego obrazložen predlog ministra. Sad možete da zamislite ministar koji treba da štiti policiju od političkog uticaja, da bude brana tu, njega može onaj od kog politički uticaj najčešće i može da dolazi, to je ministar i vlada, da ga razreši tako što će neko napiše obrazloženi predlog. To je ono što se zove politizacija. To je ono što se zove, jes. I to je sad ono, evo, mi dugo nemamo direktora policije, što jasno govori da suštinski on i nije neka tu bitna figura u realnom funkcionisanju MUP. Sljedeće pravo koje je, recimo, važno i koje se dosta govori, pogotovo iz ugla
ustavom zajemčenih prava, nepovredivo stana, dakle, jedan uslov za ulazak i prekid stana bez naredbe je proširen, dakle, tumačenje njegovo je tako da je loše i da se proširuju suštinski uslovi. Ima još nekih mesta koje su potencijalno neustavne, odnose se na pravo na privatnost, na vršenje bezbednostnih provera, postoje problemi oko zaštite torture, dakle, tu je zakon isto nedorečen. I najveća možda tema i najspornija, biometrijski nadzor. Biometrijski nadzor, evo pričat ćemo o tome, da se vratimo samo na ovu nepovredivost stana, je li tako? To je ustavna kategorija. I sad, kažu, mogućnost se sada otvara da policija uđe u nečiji stan ako postoji sumnja na krivično delo. Pa policija kaže, najmanja sumnja da se vrši ili priprema neko krivično delo omogućilo bi da policija uđe bez sudskog naloga u stan i to je važno, kažu, u slučajevima nasilja u porodici. To je rečeno juče. Kako vi to komentarišete? Pre svega, osnov sumnje je najniži stepen sumnje i to je osnov sumnje postoji kad postoji neka činjenica koja posredno govori o tome da je neko krivično delo učinio ili da je neko njegov učinilac. Dakle, to je vrlo nizak stepen sumnje, to se zove i indicijom ili nekim osnovom podozrenja i to je nedopustiv uslov da to bude dovoljno da se uđe u neki stan. Policija kad ima neka neposredna saznanja da se vrši nasilje u porodici, bilo tako što neko prijavi, pa kaže čuo sam pucnjevu, vrisku, lupanje, neko je dozivao u pomoć, pa policija dođe, te neko ne dozivao, ali neko kad on neposredno tvrdi da je nešto čuo ili video, to već nije osnov sumnje. To je već skup činjenica koje neposredno ukazuju. I to je nešto što policiji daje pravo da uđe, ali već sadašnjim zakonom. Već sadašnji proces, jes. Pa zašto onda ova izmjena? Ne znam. Dakle, meni to nije jasno. E sad, ono što je dodatna opasnost je što se proširuje i na pripremanje krivičnih dela. Pripremanje krivičnih dela kao faza u izvršenju, teorijski se to smatra fazom izvršenja krivičnih dela, je za najveći broj krivičnih dela nekažnjiva faza. Dakle, pripremanje krivičnih dela postoji kad neko nabavlja sredstva za izvršenje krivičnog dela ili vrši neke druge radnje, ali ne radnju izvršenja kojima se stvaraju uslovi da se delo izvrši. I sada ako bi se dalo policiji pravo da na osnovu tih pripremnih radnji o kojima ona ima samo posredna saznanja, posredne tvrdnje ulazi, to bi zaista pružilo mogućnost policije da ulazi u stan kad god praktično hoće. Evo, oni kažu, priznaju da treba definisati na koje se krivična dela to odnosi. To je juče rečeno na konferenciji sa novinarima. Vidite, ta norma svakako je nešto što je vrlo sporno. Ja mislim da, čak mi se čini da nije uopšte potrebno preciziranje. Postoji velika opasnost kad se jedno isto ovlašćenje normira na više mesta. Recimo u dva zakona. Ili u zakonu i podzakonskom aktu. I onda imate situaciju da se na jednom mestu nešto promeni ili se doda ili tako dalje. To je vrlo opasno. Šta važi, kako se tumači jedno i drugo. Mi imamo ovo ovlašćenje policije u zakoniku o krivičnom postupku. Ako je potrebno da se nešto razjasni, onda to treba policija u praksi da razjasni službenicima koji to primenjuju šta znači osnovana sumnja, šta znači policijsko hapšenje, šta znači neposredna opasnost po život, da su to i situacije koje su spašavanje ljudi od požara, poplava, eventualno neke... Treba da bude jasno. Naravno, ali ne da mi sad to proširujemo na neke druge situacije koje su preširoke. Pazite, pripremanje krivičnog dela, najveći broj krivičnih dela nije krivično delo. I vi sad uđete u stan i šta radite kad uđete? Neko je nabavio, ne znam, evo sad ću dati primjer, neko je nabavio neko sredstvo da učini neko krivično delo. Ali to nabavljanje tog sredstva još nije krivično delo. I vi sad uđete i on je nabavio. I šta radite recimo s tim nožem? Kako ćete da dokažete? To ćete pitanje sutra postaviti na... To je, dakle, hoću da kažem, zalazi se preširoko, pravnički ta argumentacija nije održiva koja je navedena i u nacrtu i obrazloženju, tako da vidjet ćemo šta će dalje biti, ali hoću da kažem, treba svim ovim pitanjima pristupiti jako pažljivo i čuti i ministarstvo, jer obrazloženje koje prate ovaj nacrt, nažalost, nije dobro. U njemu nema onoga o čemu oni sad pričaju na konferenciji za štampu, a trebalo bi da se mi ne pitamo da će oni da održe konferenciju za štampu, nego da uzmemo obrazloženje i vidimo sve to. Jelena, biometrijski nadzor, također tema koja je izazvala buru. Šta se događa u toj oblasti? Evo, u policiji kažu Interpol to već radi i time će ovde policija imati mogućnost da sarađuje sa Interpolom. Na domaćem planu, kažu, u slučaju nestale osobe mogu da reaguju u trenutku.
Međutim, opet s druge strane kažu da će biti potreban sudski nalog. Ima malo kontradiktorne objašnjenja. To su sve jučerašnje objašnjenja. Da, mislim da pažljivo sam slušala zato što su to pitanja na koja mi postavljamo i tražimo odgovore, dakle, još od 2019. godine kada je prvi put smo saznali iz izjave ministra unutrašnjih poslova, tada Nebojše Stefanovića, zapravo da će svaki kutak u Beogradu da bude nadziran. Postoji prethodno pitanje na koje nije nikad dat odgovor, a to je da li je nama masovni biometrijski nadzor nad javnim površinama neophodan. Ne da li nam je koristan. Naravno da policija može jako dobro da iskoristi ovo, da će pomoći u rasvetljavanju krivičnih dijela i tako dalje. Ali dakle, to je masovni nadzor, to je ogromno ograničenje po ljudska prava, ne samo znači zaštitu podataka o ličnosti, ne samo privatnost, nego ima indirektan uticaj i na druga prava i slobode. Dakle, hoćemo se mi, znajući da smo nadzirani, okupljati na javnim mjestima, izlaziti na proteste, gledati sa kim se sastajemo na javnim prostorima i tako dalje. Dakle, ovo mora da se koristi. Sistem masovnog biometrijskog nadzora bio bi opasan i kada se ne bi zloupotrebljavao, recimo, to je iz Šer fondacije rečeno. Tako je, baš i zbog tog, da tako kažem, indirektnog uticaja na ljudska prava. Oni, dakle, nama nikad nisu dali neke statističke podatke koji pokazuju koji smo imali broj slučajeva koji su, ne znam, tragično završili, a koji nisu mogli, policija nije mogla ni na koji drugi način da riješi i koje u budućnosti, dakle, neće biti ni na jedan drugi način rešive. Mislim, postoji ta, oni su tako rekli, procjena uticaja u suštini. Ako se ovo bude biometrijski nadzor koristio kao posebna dokazna radnja, znači to su radnje koje su naročito invazivne po ljudska prava, kao što je tajno prisluškivanje, odnosno tajni nadzor komunikacije i tako dalje. Prije nego što se ta radnja predloži od strane tužioca i prije nego što je sud odobri, oni zapravo moraju da predoči da ni na jedan drugi način ne može da se dođe do informacije koja je potrebna. Tako da, hoću da kažem, mi nismo dobili ni jednu opšte objašnjenje neophodnosti uvođenja masovnog biometrijskog nadzora. To nam je neophodno, to nismo dobili ni u ovoj proceni uticaja koju su oni predstavili, nismo dobili ni na koji način ni u obrazloženju zakona, a sasvim je druga stvar, i to je nešto što je zakonom propisano, da se vaga taj odnos između svrhe koju treba da postignemo primjenom, ali konkretnom primjenom ove mjere. Šta to znači? Znači, prvo, masovni biometrijski nadzor postoji. Dakle, mi smo svi nadzirani. Face recognition Interpol radi, kažu. Da, mislim da ja smatram da je to loše da oni zapravo se nekim spoljnim aspektima zapravo pravdaju neophodnost. Pa to radi Interpol, zašto ne radimo i mi? Mi nismo vidjeli zašto je u Srbiji za bezbednosne prijetnje koje postoje u zemlji, za stepen kriminala, za vrste krivičnih djela. To nije objašnjeno do kraja. Evo, na kraju imamo vrlo malo vremena. Dodajte što ste htjeli za biometrijski nadzor, pa da zaključimo. Ima tu dosta stvari oko biometrije, ali da objasnimo najjednostavnije. Kako je nacrtom predviđeno da se radi biometrija koja je dosta uporediva sa tajnim, recimo, praćenjem i prisluškivanjem. Dakle, pruža dosta podataka o kretanju nečijem, o ponašanju i tako dalje. Ona je zamišljena tako da se veliki broj biometrijskih podataka skuplja, čuva u nekoj bazi i da se onda u nekim situacijama samo navodno oni koriste. E sad, to bi bilo isto kao kad bi nam neko rekao. Mi ćemo sad da prisluškujemo sve razgovore u Srbiji, da snimamo sve razgovore, pa ako nam za neki zatreba, mi ćemo samo to da čujemo. Koji su mehanizmi, dakle, tako, koji će odlučivati tome? Ko to dakle, kontroliše, kako se koriste? Sad zamislite da neko sve ove razgovore naše snima. I kaže, sve ćemo mi to da čuvamo, ima i ljudi koji će to da čuvaju, ima i tehnika i, ne znam, disciplinske mere, a samo kad nam zatreba mi ćemo to da, dakle, nema potrebe da se prate baze, nema potrebe taj obuhvat mera da se sprovodi, sve i da smo, sve da imamo opasniju sliku kriminala kao što imamo, ja uvek se tvrdi da smo i bezbrojno društvo, makar od onih koji sad zagovaraju biometriju, ne bi bilo potrebno to raditi. Masovni biometrijski nadzor
je stvar koja je u Evropi, stvar koja je počela da se osporava, da se prosto, evo, UN je stavio moratorijum, evropski poslanici su se većinski glasali protiv masovnog biometrijskog nadzora na ulicama i mi sad to uvodimo u zakon na ulici. Da, šta očekujete? Evo, samo kratko, zaključak, javna rasprava, rekli smo negde do 22. Jel tako, januara. Šta očekujete kao ishod? Očekujemo da bude zaista svrsishodna. Dakle, da bude prilike da mi čujemo MUP, da MUP čuje nas i da dođemo do nekog dosta, dosta boljeg teksta, da postignemo što je moguće veću saglasnost oko spornih pitanja. Pitanje je koliko će to moći i zbog praznika i zbog kratkog roka. A i prosto čini se da ministarstvo već ima unapred neke ideje od kojih će jako teško da odustane. To je ono što se čini u ovom procesu. Mi smo imali nekakav da smo dogovor videli sa ministarstvom da mi pređemo manje više ceo prošlogodišnji nacrt pre nego što se uđe u ovu javnu raspravu i pre nego što se utvrdi novi nacrt i tekst. Ali to nije ispošteno. Dakle, mi smo samo biometrili nešto malo. Znači, praktično imamo isti predlog. Ali pa mislim, nisu samo ideje, manje više oni već pripremaju u praksi, već imamo kamere, već su kupili softver. Znači, sada samo treba da legalizuju masovni biometrijski nadzor. Tako da, u tom smislu sumnjam da će oni da odustanu sasvim od te ideje, ali možemo da pokušamo da se to suzi. Da se neki aspekti ili tako preciziraju i da to bude bolje definisano. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Mi ćemo svakako pratiti ovu oblast i nadalje. Hvala vam. Vi ostanite uz Dan uživo, uskoro smo ponovo sa vama.